poznati kao glumci sa kojima ste se fotografisali, ali u svakom slučaju pozdravljam vas u ime Kulturnog centra i da poželimo dobrodošlicu našim dragim gostima iz Dečijeg kulturnog centra iz Beograda sa kojima godinama sarađujemo. Ovoga puta predstavit ću vam izložbu grafike, sa mnom su dragi prijatelji Lidija Seničar i Nenad Popović, koji će ispričati nešto više o izložbi. Zdravo! Ja bih htela da mi uradimo jedno vođenje kroz izložbu, da malo pričamo o grafikama, pošto da li razlikujete crtež, sliku od grafike? Da li znate šta je to grafika? Po čemu je ta grafika? Donosili izložbu Radost Evrope, dečji radovi. Volite da crtate, slikate, žvrljate, pišete? Da. Da, to je super. Mi smo donosili svake godine. Ove godine smo hteli da napravimo neki izuzetak, pa da donesemo samo grafike. Ovo sve ovo je izuzetak i grafike, ali sve to što se stoji iz više delova. Kada vidite, u čemu vidite da je to grafika, da nije neka slika? Kako znate? Ja, pa zato što nije obojena. A vidi, ovdje ima boju, ima boju. Vidi, ima tamo žuta, zelena, crvena. Znači, nije baš. Ajde, šta mi ispiješ? Petaci. A stančili, šta je grafika? Original. Ovo je plakat. Nije original, ovo je plakat. Čak je original. A ovo, tamo sve su originalne. Da li ste nekada, da vas pitam ja nešto, da li ste nekada imali gumice, pa vam je malo bilo dosadno, da ste onda po gumici ovako nešto grebali, pa onda vam je još bilo dosadnije, pa ste uzeli, pa ste obojili gumicu i cap, gumicu zalepili. Ili krompirom, može. Krompirom. Se radite krompirom. Šta je to? Šta ste to dobili kad ste radili krompirom, a? Različiti otisci u grafici, kakvi su to otisci? Ima neki mali, veliki, nizar, kako? Možda će ona znati da nam kaže. Imamo visoku štampu. E sad to nam ništa ne znači. Ali možda će vam biti jasnije pretpostavljeno da ste radili s učiteljicom, kada imate karton koji je malo izdignutiji od papira i na taj karton nanesemo boju i onda kada ga otisnemo na drugi papir, dobijemo neku grafiku koja je nastala iz procesa visoke štampe, jer je taj karton viši. Ali imamo i drugi slučaj, kada imamo metalnu pločicu i onda je dubimo, pravimo onako minimalna udubljenja. Čime to dubimo, Nevena? Različitim alatkama, one moraju biti oštre, neka šila kojim pravimo crtež. Kada bi ta udubljenja unesemo štamparsku boju, grafičku boju, to je onda duboka štampa. I napravimo otisak, znači u udubljenju, to je duboka štampa. I treća vrsta štampe, ove tradicionalne umetničke, je ravna štampa koja je na kameru. Znači površina je potpuno ravna i to je litografski otisak. E pa sada ćemo vidjeti ovo što me Nevena prvo pričala, to je karton fus, a imate i linorez, e sad baš litografije nemamo, ali hajde mi sada da idemo pa da pričamo o tome, da vi vidite šta je šta. Da li znate kada dođete na izložbu, jeste bili na nekoj izložbi kada imate bilo koju sliku, skulpturu, uvijek imate nešto koje se zove legenda.